Čuveni bal golubara i ljubitelja golubova, čiji je organizator dugogodišnji predsjednik udruženja Milan Buzadžin, održao se u svečanoj sali Simplicity bivšeg Minela u Zrenjaninu, gde je veliki broj ljubitelja ovih ptica ujedno proslavio i 125 godina postojanja ovog udruženja. Naše društvo postoji od 1897. godine i najstarije je društvo u Staroj Jugoslaviji, jedno od najboljih društava u svetu. Ja volim ljude, volim druženja, volim sve. Zato i ovo sve radim, znači da okupim ljude iz cele Srbije, da se malo opustimo, da se malo družimo. Jer, pazite, taj sport, držati životinje, ja to stalno ponavljam i roditeljima, pričam, ko ne voli životinje, ne voli ni ljude. I to je za mene zakon. Primetan je bio i veliki broj dama koje su svojim večernjim toaletama krasile ovo druženje. Ja imam više žena u druženju nego muškaraca. Ja sam nekako, kako bih rekao, što volim žene, ne samo što volim, nego što se družim s ženama i one su mi uvijek tu da mi pomognu, da mi i one to vole kao ja, tako da sam uvijek okružen lepim ženama i one mi pomažu svemu. Možemo da primetimo da je dobra atmosfera ovde i da će verovatno ovo druženje da potraje do kasne u noć. Tako je. Mislim, ovo što sad vidite, malo gde se održava, ne da se ja hvalim, nego to znaju svi moji, tako da ne da će da potrajati, nego, evo vidite, to će igrati sve, još samo malo da se atmosfera, što kaže, ugreje, to će biti neviđeno, tako da ja sam zadovoljan i sa brojem ljudi koji je došao i tako dalje. Znači, vidite, puna sala, znači ljudi me poštuju, cene, vole. Tako da ja se zahvaljujem putem svima koji su došli, koji nisu, doći do sledeći put i tako dalje. Mojim golubarima koji nisu došli da se družimo, mislim da će u budući oni doći koji nisu bili. Tako da, šta reći, sve u svemu, ja sam zadovoljan, srce mi je puno kad vidim uliko puno ljudi i da su ljudi sretni i veseli i tako dalje. Kakav domaćin, takva je atmosfera? Pa mislim da treba tako da bude, i bit će tako. Koliko je teško biti u ovoj organizaciji? Jako. Ne čega? U organizaciji, nego uopšte. Svaka čast ovima, svima ovima koji prave to. Stvarno, izuzetno teško. I šta očekujete od večerašnjeg druženja? Pa ništa, da ćemo još više da se družimo i da se volimo. Šta bi drugo očekivali? Pa to je najvažnije, da smo živi i zdravi i da se družimo i volimo. Neke dame bile su izuzetno vesele i pune pozitivne energije, a imale su samo reči hvale za organizatora. Golubovima se lepo družiti, to je najlepša ljubav i najlepše druženje sa golubovima. Kažite mi, kako vam je večeras ovde? Fantastično. Ja volim svako druženje, a ovo je posebno pošto je bal, 125 godina golubarstva, ima jedno značenje i to je divno jedno druženje. A uopšte sa, kako kažem, ptice, golubovi, to je posebna ljubav. Vi znate kako se vole golubovi. Pa i mi ljudi moramo da se volimo, tako možda još kako. Kakav je Milan kao domaćin? Jako dobar, jako dobar. I kao čovjek, i kao domaćin, i kao golub. Šta očekate od ovog druženja večeras? Samo lepo veče i raspoloženje i da se dobro izigramo i da se dobro razveselimo i da se lepo izdružimo, da bude lepo i da svi odemo kući zadovoljno. I šta vi očekujete od ovog večerašnjeg druženja? Pa šta mogu, samo lepo nešto, lepa muzika, lepo društvo i uživanje. Kakav je Milan kao organizator? On? Pa mi se znamo 50 godina, pa nema boljeg. I kao čovek, i kao organizator, i kao osoba. A vidimo da je i lepo društvo ovde u sali, ja mislim da će biti jako i lepo do samog kraja. Naravno. Pa nema, ovo je, kako bih rekao, klub raznovrsnosti ljudi. I mladi, i stari, i tu nema zatrka. To je Tulum do ponoći. Svi gosti su bili više nego zadovoljni ovim druženjem, koje je trajalo do kasno u noć, ali lepe uspomene koje su poneli odatle trajaće mnogo duže.